To ćete najviše pamtiti u ove 4 godine. Lijepo ravno da bude. Pa zadnji dan nećem sigurno, ali... Banane u pidžami. Zašto baš banane u pidžami? Od kuda ideja? Pa nije do sad to niko bio i to je crtić koji smo gledali kad smo bili mali i mislili smo da ćemo izgledati fora.